Brate, možda mi kažeš koliko košta tvoj outfit? Mogu. Kreni od patika. Ajde, patik je ovdje Nike 151 euro, ne vjerujem da je 150. 151 euro. Dobro, dalje možda kreneš od treše. Ajde, treše. To im da Jordan, tako da to nema cenu, to možeš prošiti bilion euro, kako god želiš. To nikad... Reći ćemo 100 evra. Ajde. 100 evra Dalje, samo s kupiti Off-White Dux, znači stredice su tu. 400 evra, evo, jučer kupite, sutra kupio. Onda? Dobro, jučer si ga kupio. Dalje, majica. Majica, aha. Ne problem. Ok, Što ja znam, Zara? 20 evra. Da, 20 evra. Telefon. Telefon novi iPhone 9. Dobro. iPhone 9, evo piše iPhone. Dobro. Onda, Pošto je on? 900, ne, 500 evra. Ok, 500 evra G-Shock. Čuka. 300 evra, izaći će 2020, ali su meni dali specijalno, pošto, eto, vole me. Dobro, to bi bilo to. Hvala, brate. Ćao. Brate, koliko košta tvoj outfit, može? Može, sad ću ti reći. Krenem ću od patika, samo da ustanem. Ustaj. Znači, Da patik je 200 evra. 10 evra. Čarape 10. Nike treša 50 evra. Trash. Onda... Star Wars Nike. Star Wars Nike. 50 evra. 50 evra, okej. Onda Off-White 300 evra. Da imamo pozadnje da pokažemo kakav ste vi bog. Stredice, znači G-Shock najnovije izdanje. Nekih Koliko 300 košta? evra. 300 evra. Telefon, ovo je malo skuplje radi posla je to. Znači telefon iPhone XS Max, znači moje 1500 evra. Okej, gaće. Frizura, gaće. Daj da pokaži. Calvin Klein s robotima. Pokažite malo bolje. Calvin Klein s robotima. Calvin Klein s robotima, znači te su bile 40 evra. 40 Urok od Pankovića, znači ovog Rolexivića. Rolexovića, bože, gospode. Poludeli. Malo mešam ime. 100 evra. 150. Što je, znači, 150 tamo se Ronaldo šiša. I obrijemo muda. Dobro. Okej, idemo dalje. Onda ste upoznali Ronaldo, išao na šišanju u Srbiji, tako. Dobro. Da. Da. Čarape. Znači, kašket, znači. Rip kačket. Može selfie. Naravno, može bude. Mrš u piču, mater. Brate, možda mi kažeš koliko košta tvoj outfit? Naravno. Čarape 15 evra. Ove je neki najnovije. Ali... Brate, a možda mi kažeš koliko košta tvoj outfit? Naravno, brate. Možda kreneš od Japanki. Japan... Amo čarape. Čarape 15 evra, Louis Vuitton. Brate. Brate. Možda mi kažeš... Stvarno brate, možda mi kažeš koliko košta tvoj outfit? Naravno, brate. Možda kreneš od Japanka. Čarape. Pa jednom što je tamo. 15 evra. Onda...